Ćao Stefi, brate. Tamo ti uči tekst, posle ćemo te malo remetiti, znaš. O, ali ga uči kao za prijem, brate. A pa mora da ga prime u studio, inače ništa od pesme, aj, znaš. To što kažeš. Aj, izgleda je položio, sve okej. Okay. Baš tako, pesma Merak, sjajna pesma, vidjet ćete. Ja se trudim ovde da je meraklijski otpevam, onako, baš u punom sjaju. Pesmu mi je preporučio moj kompozitor, gospodin Bane Milinković. I odmah na prvo slušanje, odmah ekstra pesma. Odmah sam provalio da je ekstra, nema šta. I dobro mu je legla. Da. Prvi put u studiju, ali kao da je rođen u studiju. Tako da. Hvala na komplimentu. Nema, atmosfera je ti meni Serdaru, ja tebi Vojvodo. Da, a da čujemo kakva je pesma. Neke narodne motive, Vranje, Sevdah, pa sad na tu temu smo napravili kompoziciju. Da. Merak nam je da čujemo taj vranjanski Sevdah. Da, može. Ok, prva vrata desno i počinji. Zar ja da od sebe dajem sve, a ti srce dajem... Stefan Lukić rođen je u Kruševcu 7. aprila 1993. godine, a živi u Velikom Šiljegovcu. U horoskopu je Ovan, opušten je, iskren, ne voli laži i prevare. Kao i svakog čoveka odlikuju ga i mane koje pokušava da savladava radom na sebi. Završava srednju medicinsku školu, smer ginekološko-akušerski tehničar, neki to zovu babica. Dobro izgleda za babicu. Iako ima mnoštvo obaveza, uspeva da postigne sve. Vodeći se krilaticom, sve se može kad se hoće i kad se nešto voli. Stefan je počeo muzikom da se bavi pre 3 godine, pobeđujući na mnogim takmičenjima, ali ga je tek učešće u takmičenju Zvezde Granda, u koje je uleteo iz drugog puta, dovelo do finala i trenutno najveći uspeh. Merak mi je kad te vidim, pa poželim da mi usne daš, kad me pogledaš. Merak mi je sve, ova pesma, suza ova, samo nije bol u grudima, što si njegov.